Ja sam obećala da ćemo da se potrudite lično, ja, uz pomoć... Skupo, jesno, naučili smo kako se štampa knjiga, za štampanje knjiga u boji bude dosta skupo. Sve u svemu, na igralištu Mašte. Hoće li od vas da kaže ovako svima ovde, kako ste došli na tu ideju da se knjiga zove? Gde smo se to igrali? Da zove igralište Mašte. Jesi, onda smo transparentno, što bi rekli političari, se da li da bude na, šta li bude, šta je bilo ono, na klaskalici, na ringi špilu, pa da bude na igralištu, mi smo jedno na igralištu, mi smo jedno tako maštali, napravili smo, odnosno spremali smo se da napravimo, jer smo ga 1000 puta prozivali na prvoj radionici. Ali naravno, na prvoj je bila prva radionica, da govorimo o svojim radionicama, na drugoj radionici smo bili ako baš jako mladoznalo gledali, puna želje da nauči nešto, tako su bili pogledi svih vas i mislim da smo uspjeli u tome. Evo, Emilija je bila i vredna, čak ima jedan jedini crtež koji je poslala posle Emilija. Baš mi je krivica što su organizovane te radionice. Prošao nedelju 2017. prvi dan. Nadam se da ćete pamtiti dugo, dugo, neki možda i čitavog života, jer ste se prvi put pojavili među policu jedne knjige sa svojim pesmama, sa svojom pričama. Biće na policama školskih biblioteka u školama koje vi pohađate. I što je najvažnije, bit će i na počasnom mestu u vašim kućama i stanovima. Pomalo ćete biti drugačiji, a nekima će odavde možda počinje veliki početak ka pisanju, ka, da kažem, i robovanju, ali i dragovanju rečima.